Marka Žvaga TV! Evo smo na Čukaričkoj padini. Ovo je ozlogrošeni parking na kome se kradu kola, a ovo je moj Golf crni, inače bele boje. I u saobraćajnoj je beo, i bio je beo. Međutim, kad su ga ukrali, posle nekih mjesec dana vraćen mi je crn. Tog 10. oktobra, to je bilo u ranim jutarnjim časovima. U pola 1 ujutru ja sam otišao do trafike, gledao sam kući nešto po neko pivo i neke cigare. I u pola 1 on je bio još uvijek na parkingu. Video si ga? Da. U 2 ujutru kad sam legao da spavam, otvorim prozor da izvatimo cigare i sve to, pogledam i nema ga. Znači u tih sat i po vremena su ga ukrali. I ništa, kao siđem dole, sad popio sam 2-3 piva i kao ajde, znaš, nisam cirke, nisam lud, znam gde sam parkirao, još i to, kao vidio sam ga malo pre. Kao krećem se gde je, nema ništa, kao zovi kao parking servis da ga nisu digli, mada opet regularno parkiran. Niko se živ ne javlja, mislim, u 2 ujutro. I ništa, kao zovi policiju, kao morate da dođete u stanicu. Mislim, apsolutno. I kao idem ja u stanicu, u stanicu Čukarica i dođem tamo i sad prvo su me driblali pošto su me osjetili na pivo, kao ti si pijan, kao ti si, znaš, sam lud, čovječe, znam gde mi, znaš. I kao, ništa, tu sam negdje u 2 ujutru došao tamo kod njih, malo kasnije možda. I negdje do 4 sam ostao u stanici da prijavim, da, kažu. Pa dok su oni to sve otkucali, a sedim u toj nekoj sobi gdje mi sad taj dežurni ispituje to sve vezano za auto. A iz druge sobe čuješ samo svako kome se požalim i kažem nestao mi, znaš, ukraden mi je auto, a to je otišlo u delove, to je otišlo na otpad, to je, znaš, prodato. I ja sad razmišljam, znaš, da ukradeš Golfa 2 i da ga prodaš u delove ukradenog, ti ne možeš da uzmeš, ne znam, 100-200 evra, mislim, pogotovo što znaš da je kraden auto. Evo, baš na tom mjestu tu je bio auto kad je bio ukraden. I ja sam digao ruke već od toga. Inače sam emotivno vezan za taj auto, zato što sam auto nasledio od pokojnog dede, koji je naravno super održavao auto i jako je bio očuvan. I stvarno nikad nisam nikakvih problema sa autom. Da me nekada izneverio da nije htio da upali ili nešto na -20 iz prve pali sve. I čak sam imao jednu zanimljivu situaciju da sam sa njim vozio 600 km u jednom danu. I stao samo na pumpu da sipam gorivo, znači ništa, nema nikakvih problema s njim. Kad je bio ukraden, bio je na 96.000, a sad ima 98, znači lopovi su 2000 km prešli sa njim. Tog 15. novembra, znači nekih mjesec dana, nešto malo jače, imam poziv sa nepoznatog broja, kao dobar dan, ja sam ta i ta, javni tužilac, vi ste Mihajlo, da. Dođete da date izjavu protiv osumnjičenih za krađu, to je za vaše vozilo. Ja rekao, dobro, hoću, naravno, kad, to je sutra, dobro, rekao, mi je pronađeno vozilo, da, kao to je kod policije. Rekao, super, nisam očekivao, ja sam već digao ruke od njega. Onda pozovem policiju, dobar dan, pozovem policiju u Čukaricu. Dobar dan, ja sam tu prijavio krađu automobila, možete mi reći gde mi se nalazi auto, nemamo pojma, kaže, pa možete da proverite, kao ne možemo. Šta? I kao ništa, ajde sad, pošto sam na mobilnom dobio taj poziv, ja pozovem taj broj od tog javnog tužioca i kao, i pitam ženu, izvinite, gde je meni auto, gde mi se nalazi auto, ja treba sutra da dam izjavu protiv tih osumnjičenih šta već i valjda treba da kažem kako mi je stanju auto i šta je sve bilo na njemu i šta je urađeno. I on mi kaže da, auto vam je u Lazarevcu i to je to. I kao samo prefarbanje. Ja rekao, koju boju? Kao u crno. Rekao, pa dobro, malo za promjenu, što da ne.
I ništa, ja sam organizovao odmah, otišao taj dan za Lazarevac i zateknem moj auto tamo na policijskom parkingu sa nekim skuterom u gepeku i sa ovim tablicama austrijskim na Beć. Na Beć? Na Beć. Šta su stavili Beć? Da. A čekaj, jesi dobio skuter? Ne, kao pitali me, je li tvoj? Rekao, nije, mislim, znaš. I daju mi, evo imam neku potvrdu da mi je auto vraćen. Evo ga. Vraćen je putnički automobil bele boje. Bele boje. Vozilo se vraća bez tablice za kojima postoji potraga. Znači, nemam tablice i nemam... I piše da je bele boje. Tako je. Da je bele boje. A vraćaju ti crni. A si pokušao to sa organima da rešiš tamo na licu mjesta da ti... Nisam sa njima ništa. Otišao sam posle toga neki dan u policijsku stanicu Čukarica i pitao sam koje su moje mogućnosti, šta mogu da radim, pošto ja nisam kriv za to što nemam tablice i nemam nalepnicu. Znači, skinuta je nalepnica. Da, a auto mi je registrovan do marta. I kao ništa, moraš da vadiš nove tablice, moraš da menjaš to u saobraćajnoj auto što je crn, ili da ga jednostavno ofarbam opet u belo ili šta već da radim s njim. I kakvi su ti planovi, šta ćeš da Pa radiš? ne znam, svakako sad da za neko kvalitetno farbanje nemam trenutno para, a ni za ove tablice ni ovo, tako da će auto tu da sačekam neko bolje vreme, doduše sad je okovan lancima. Kako lancima? Pa vezao sam lanac za volan i sedište, da ne može da se okrene volan. A znaš zašto? Ljudima je smešno, mislim i jeste smešno, ali pošto je ovo drugi auto koji mi je ukraden na ovom istom parkingu, nemam više, brate, nemam šta da radim, znaš. Dok ne kupim, naravno, to je neka alternativa, dok ne kupim neku lavlju kandžu ili nešto slično. A kako su ga ofarbali? Zadovoljan? Pa nisam baš zadovoljan kvalitetom izrade, jer je farban četkom i valjcima. Tako da nije baš najsjajnije to odrađeno. A kako si ga prepoznao, pošto te sačekao crn, a tvoje je bio beo, šta su bile ono... Po ovom ovde što je istrulio malo. Mislim, to si pogledao prvo? Pa da, to je zato što je auto star 30 godina, ne možeš očekivati da ima ne znam nija kakvu limariju. A čekaj, reci nam za tablice, njih si sam Pa samo sam ovo štampo čisto da eto stoji i da ljudi vide da je to ta registracija ako nekog uopšte zanima to. Ali ti šta su ti rekli, jel ti smeš da ga voziš? Ne smem da ga vozim uopšte dok ne izvodim te tablice i... Iako je registrovan? Iako je auto registrovan, da. Obijen je tako što je prozor spušten na šrafcigerom ili nečim i onda više prozor ne može da stoji ravno, evo možeš da priđeš s ove strane da vidiš. Prozor ne može da stoji i ne može ni da se spusti. To je dodatna oprema trenutno, pa motor, inače ovo je dizel i inače jako trese i to je sve normalno za njega, ja mislim ali sam naviku, ali sad stvarno jako i udara i mnogo se glasnije čuje. A menjač, kad sam došao da uzmem auto, iz 4. puta sam ubao rikverc. Na svom autu. Znači da su ga razdrndali, a? Misliš da su išli do Beča sa njim, a? Ne bih rekao. Pre su nekom ovde pokupili te tablice čisto da imaju nešto. Znaš, ljudi mi kažu kao prodaj to, šta će ti, zašto bi prodao? Auto koji me super služi, koji je jeftin za održavanje, koji malo troši, zašto bi, i još sam emotivno vezan za njega, zašto bi prodao to? Znaš, šta da radim ja sa tih 200-500 evra, mislim, koje mogu da dobijem od prodaje. Ali za to što bi meni majstor uzeo da popravi sve to, ja mislim, ako pričamo i o farbanju i o menjaču i motoru, ali da to sve bude kvalitetno odrađeno i kako treba, do 1000 evra je da se popravi. Evo, ali ovo je kad sam mu povukao ovaj čok,
Kad mu pustim čok, kad vratim na normalno, počne mnogo da trese i da udara. Evo sad ćemo da spustimo. Evo. A jesi pričao s nekim majstorom? Evo, kad spustim čok, šta se dešava. A inače čok sam povlačio samo na minus 20, na minus 15, jer je do tad stvarno perfektno radio. I nije bilo potrebe za tim. A evo sad neće se ugasi 100%. Jeli, a ovdje su ti zamazivali četkom, a? Pa da, na tim nepristupačnim mestima je četkica radila, a na ovim većim delovima valjak. Prvo moram da rešim to da mogu da vozim auto, a onda ćemo dalje da vidimo da popravimo ili da ovo nešto uradimo da on radi sigurno. Mali servis, znači zamena ulja i filtera, 2000 dinara me košta. Mislim, zašto ne bi to radio, održavao auto, sve fino. Veliki servis sam jedan radio, a male servise jedno 3 ili 4. Veliki servis me košta 7000 dinara. Za neki drugi auto trenutno nisam u stanju da pazarim, jer ajmo još se vozimo šta pa. Jer da bi kupio neki auto koji bi me služio isto kao što me služio Golf, treba bi minimum 1000 evra ili ako ne i više, a opet ti to ne znaš da li će ti trebati za neke popravke ili šta već. Tako da nisam u mogućnosti da to trenutno kupim pošto sam student, a vidjet ćemo ovo na Tenane, jednu stvar ćemo da sređujemo na njemu ili možda jednostavno dignem ruke od njega i ostavim ga u neku garažu da sačeka neko bolje vreme. Markaš Vaga TV!